Ženske. Dobroveče tebi, Dobroveče, Ivana, dobroveče svim gledaocima. Dobroveče, Mićko. Evo ovako, što se Žane tiče, ja sad čekala sam neku određenu priliku da kažem ovo javno, mislim da je ovde vreme i mesto, obzirom da su nominacije. Kao što smo primetili u realitiju, u hodu menjamo mišljenja, pravimo određene greške. Kada si ti u pitanju, ja sam napravila grešku. To je ono što će sada da nas prati određeno vreme. To smo videli kada su lični konflikti sa tobom u pitanju, da se svaki put koristi prilika da se napomene da sam ti ja rekla da si dupljak, a da se ti i dalje družiš sa mnom. Od tvog ulaska imali smo skroz korektan odnos. Ja moram da priznam da sam bila pristrasna kada je matura u pitanju za mnoge neke situacije. Moj suštinski problem jeste taj, to je baš i Marko negde komentarisao, da sad može da razume kako sam branila Anu napolju. Ja imam jedan problem da ja sa ljudima sa kojima sam bliska, bez mnogo razmišljanja, idem glavom kroz zid. To sam negde pokazala. O vašem odnosu tada nisam znala mnogo, a posebno ne o prethodnim sezonama, način na koji si ti ušla i tako dalje. Tako da sam ja to doživjela negde pristrasno i smatrala od tebe, očekivala negde da zauzmeš njenu stranu i moram da priznam da je nakon svega, kad su se stvari malo slegle, to bila čista moja greška. Ja ne volim da kažem izvini, zato što kod mene ne postoji izvini. Tu su greške koje pravimo, radimo svesno i ne može niko da kaže, vidi, danas jedno pa sutra, izvini, nisam tako mislio, to može se pokaže nekim postupcima. Što se mene lično tiče, mimo toga ti ja nikada nismo imali nikakav konflikt, bilo je tu tenzije naravno kad sam ja to izjavila, verujem da ti to negde nisi možda očekivala. Međutim, hvala Bogu, sve je došlo nekako na svoje. Ja mislim, i sad provodimo vreme zajedno, smatram da sam pogrešila. Čak i to kad sam rekla, bilo je možda i boljih nekih reči da se upotrebe, ja sam upotrebila tu. To će nas koštati, čini mi se u ovom trenutku više tebe nego mene. Međutim, neka drugi misle šta hoće, što se mene lično tiče, ja imam jako lepo mišljenje o tebi. Posebno, opet ću reći da ću biti pristrasna, ali bit ću, obzirom da se sve vreme, iako sam ja zauzimala stav da se ovde ne tematiše o majčinstvu, o činstvu, smatram da su to ogavne stvari, niko ne zna, kao što sam govorila, ni da li sam ja dobra majka, možda lupam ti, ganjem svaki dan moje sinove, pa onda ovde neko ustane pa kaže ti si divna majka. Mrzim te izjave i smatram da ne treba da bude tema, ali ovde smo ti i ja za sada neke babe, tetke, po potrebi, neke majke ovakve i onakve, pa ima vremena do kraja realitija, ja ću ostati pri tome da je jezivo da se žene vređaju na takav način, da smatram da bi neke od naših i zajedničkih i pojedinačnih drugarica kad bi dovele ovde neke 20-godišnjakinje i kusor bi mogle da se sele kući. Tako da zauzimam tvoju stranu u bukvalnom smislu te reči, gde te ljudi vređaju na najgori mogući način, a da pritom mnogi ovde pričaju o tome da fizički izgled ne bi trebao da se komentariše, doduše kad su tuđe dupeta u pitanju. Kada si ti u pitanju, shodno godinama komentarišu se intervencije. Smatram da je to potpuna nebuloza, da svako treba da vodi računa o sebi i da je to nešto na šta misle ovde da udaraju generalno muškarci, ali boga mi barabar sa njima i žene, pa ja im želim da dođu u te godine da izgledaju tako kao ti. Što se tiče izlaganja, ti ja se 100 puta ne slažemo. Ja sam mislila da si ti ošinuta kad si neke stvari meni govorila kada si ušla. Totalno mi je bilo to neobično, neki tvoji stavovi za koje se komentariše da si kontraš i da jesi i da nisi, to je ono kako ti želiš da učestvuješ ovde. A s druge strane, meni si dokazala da su mnogi stvari koje si govorila da si bila u pravu, isto tako i za Miljanu što se meni ovde zamera. To moram da napomenem jer se radi pod broj 1 o Miljani, pa sam tu i ja komentarisala, imala sam ja pravo da menjam svoje mišljenje. I tako će biti do kraja. Ja ću mu sigurno družiti do kraja. Za još jednu stvar želim da se ispravim sada i da kažem, jer mislim da je ovo bitan moment, a to je da ćemo se mi sigurno viđati napolju, da poznajemo puno istih ljudi,
Tako da nema tu izvini, moglo je bolje, moja čista greška, ne bih se pravdala u smislu ono kao nisam znala, tek sam došla i tako dalje, vreme odmiče, ja se sve bolje snalazim, sve su mi stvari jasnije, tako da, eto, to je to. Jel mogu ja samo kratko? Možeš, naravno. Vezano za to, eto, osvrnut ću se na to što je Milena rekla Dupljak. Nisam zamerila, sad ću da pojasnim i gledocima zašto. Ja ovdje nisam mala devojčica koja ima 12 i 15 godina, koja može da vesla i vodi žednu preko vode bilo ko. Vrlo sam striktna pri tome da kad nekome izgovorim grozne reči, ja posle toga jednostavno sve da su ne znam koji poslovi u pitanju i razlozi, ja ne mogu da nastavim funkcionisanje sa tim nekim. Negde te i ne krivim jer smo se kratko poznavale. Smatram da to je bilo posle nekih 2,5 meseca, ja odlično pamtim vreme koje je prošlo do tada i tada sam rekla da me generalno ničije mišljenje u kući nije zanimalo jer sam već imala formirano mišljenje o svima njima, da sam mislila da si Dupljak i te kako bi vratila, videla si da ovdje nikome ne čutim, to su budalaštine kad neko nekoga pokuša da iskompleksira, ne smiješ Mileni Kačvendi ili tako nešto, ja to ovdje ne smatram niti ja ždajom, niti kako su te neki ljudi ovdje predstavljali i nazivali, mislim da si jedna sasvim normalna žena sa kojoj može da se i druži i vrši vid konverzacije, pa makar imali različite mišljenje na teme. Negde i kada se sve to dešavalo, znala sam da postoji negde uticaj dotičnog pokretnog hemoroida na sve to, sam žela da ti uvidiš sama neke stvari, jer nekako život me naučio da nekad neke stvari pustim, da nema potrebe ulaziti u konflikte pre vremena, ili pak ovaj reality traje do kraja, a s obzirom da ja nisam devojka, niti ti devojka, tako da ne vidim tu nikakav problem, neće mene pratiti to do kraja reality, jer mene generalno komentari ovih ljudi apsolutno ne zanimaju, ja sam ovdje došla zarad svojih prioriteta, zarad svojih nekih ciljeva i od sada pa na ubuduće ću generalno gledati da se obraćam gledaocima i da zadovoljim potrebe gledaoca, a ne ovih ukućene love reality, kao što znamo, traje još 4 meseca, tako da nema potrebe, izvini, ni ja ne volim, tako da ovdje sam u više navrata čula da neki ljudi posle svega izgovorenog meni žele da mi se izvine. Ja jednostavno od izvini nemam ništa u životu, niti ću sa bilo kim odavde ko mi izgovorio uvrede i sve ostalo na one drugačije načine, znaš kakvi su, piti kafe napolju i ako bude trebalo neki vid komunikacije, imaću ga striktno poslovno ovdje za stolom kako nalažete ovaj projekat. Dobro. Gledam vas dve i često puta ovdje čujem da dobro izgledate za svoje godine. Mislim da vas dve dobro izgledate za svačije godine. Hvala Ivana. Samir, ono što žele svi da čuju. Nažalost, nisi me poslušao. Od samog starta smo se super družili. Pre neki dan sam pomenula, ali evo sad jedinstvene prilike da ti to kažem. Jedan je bio Ramiz. I njega sam se setila. Zašto? Neko koji je govorio da se ne uklapa u ovaj projekat i da smatra da mu ovdje nije mesto, je bio čovjek koji je zvanično zvao svoju podršku da prestanu da glasaju za njega i napustio projekat. Ti nisi jedan od tih. Govorila sam ti više puta da je tebi lako da učestvuješ u realitiju tako što nikog nećeš uvrediti, ni sa kim nećeš ući u bilo kakav konflikt. I tako da praviš frizure, da treniraš, da jedeš pirinač i ribu i da misliš da je to to. Ja, kao što sam tebi rekla, apsolutno razumem tvoje razloge ulaska u reality, međutim, vratit ću se na naš odnos. Znači, od početka smo imali dobar odnos, družili se, zbližili se, našli gomilu zajedničkih tema zajedno, našli gomilu sličnosti, ti to najbolje znaš, znaju oni koji nas prate i koji gledaju. Iako su ovdje mnogi komentarisali da smo dijametralno različiti, negde suštinski jesmo, međutim, neki pogledi na život, stvari koje volimo, šta nas u životu veseli, to je bilo vrlo slično. Proveli smo mi lepe dane zajedno u druženju. U datom trenutku, prvo ja nisam očekivala, to ti je već jasno, tebi sam negdje sve ovo rekla, ali želim ovog puta da ponovim i gledaocima, a i ukućenima, možda postoje stvari koje ukućeni ne znaju. Napominjala sam ti
da je dovoljan teret koji nosim ovde onakav kakav jeste sa pričom s kojom sam ja ovde ušla. Napomenula sam ti da se ne igraš sa određenim stvarima. Više puta. Nikada ti nisam dala prostor da misliš, iako si to više puta iznosio, da ću ja ikada išta imati sa tobom. Ti si to shvatio subjektivno, onako kako ti želiš, na svoj način. Ono što je jako ružno, što sam napomenula, a to sam ti na kraju i rekla, i za to si se pitao šta je to što ne želim da ti kažem, a to je ono najteže kada je tvoja situacija u pitanju. Tvoja deca ne razumeju o čemu se ovde radi, a moja da. Više puta sam ti to napomenula. Smatram da si napravio kardinalnu grešku, jer si mene izgubio zasigurno kao prijatelja za veki vekova. Ja stvari koje sam tebi ovde prešla, nisam prešla nikad nikome napolju, a ljudi koji su me izdali su bili moji bliski ljudi. Ne dajem prostor u životu nikome. I negde mi je jako žao, ali ću se držati svog stava ne do kraja realitija, nego za uvek. Stvari koje si ti ovde uradio kad sam ja u pitanju, moj lični stav je, su odvratne. Situacije u kojima su ljudi ratovali protiv mene, iako si ti govorio, kad ne skačem, kažeš da ne skačem, kad skačem, ti me vučeš za ruku. Ja nikada nikom nisam tražila ovde bilo kakvu vrstu zaštite, niti verbalne, niti bilo kakve, ali si svaku situaciju iz tog svog nekog emotivnog stanja koristio da se okreneš protiv mene i što ono bi rekli, što bi rekao Janjuš, da mi ga šukneš. To je jako loša osobina, to je osobina kod ljudi koju organski ne podnosim. Ja sam neko, to si trebao da shvatiš, kao što ti govoriš, nisam mali, nisam blesav, kome sve možda se kaže direktno, indirektno, pederski, iza leđa, iz ličnih tvojih subjektivnih razloga su generalno tvoja lična stvar i u odnosu na mene ozbiljna greška. Ja sam tebe stvarno zavolela kao čoveka, smatram da imaš pregršt kvaliteta, ali stvari koje si uradio kad sam ja u pitanju su me dovele u situaciju koju jesu. Možeš ti to da shvataš kako god ti želiš i rekla sam ti kada si istraživao šta je to što neću da ti kažem, to je upravo vezano za decu, to si negde morao da imaš u vidu, ali obzirom da ja nikad nisam neiskrena kada su određeni odnosi u pitanju, kada su meni ljudi bitni, ja ih kažem do kraja. Iako sam mislila da ću ti to reći na nekom drugom mestu, kad se prođe rampa mimo svih ovih ukućana, mimo gledalaca, tebi je u ovoj situaciji sve bilo drugačije i lakše. Ja nisam žena koja se izjavljuje emocije tek tako, nisam to negde ni očekivala, ali sam očekivala da muškarac u tim godinama, zašto si sam tvrdio da jesi, ja sam te tako doživjela kao nekog ozbiljnog muškarca, a ne neku budaletinu, si dozvolio da me uvukljaš na neki način u tu neku reality priču. I ovo poslednje dešavanje je mene apsolutno dovelo u situaciju da ja imam puno pravo da sumnjam da ti sve ovo radiš namerno, da se ti ovde sa mnom sprdaš. I da, kad kažem sprdaš, ne kao sa čovekom, nego da si našao jednu sigurnu luku do poslednjeg dana, nisi se isticao ničim, ali kad sam te polela kafom, si rekao, ja ću da progovorim posle 6 meseci. Drago mi je da si progovorio, ali samo kad sam ja u pitanju. Ali mi je isto tako drago da ovih 50 ljudi ovde nikad ništa nije čulo od tebe, a imaš svoje mišljenje, upravo zato što štitiš samo sebe, svoju zadnjicu i želiš da mirno, kao da si na brodu ribaš palubu preko okeanskom, budeš miran do kraja dana. E pa vidiš, Samir, ja ne znam kakav je tvoj život napolju bio, niti bi da pričam o tome jer ne znam, ali to nije život, to nije realnost. Da je tako, ovo bi bio hippie pokret cijela planeta i bio bi mir u svetu, ona tvoja čuvena pesma gde sam rekla ti fali čaršav i golub. Jedno pričaš, drugo radiš. Znači, smatram da si se zeznuo, ali za mene
je to kasno, to sam ti rekla, iako svi očekuju da ću ja mišljenje promeniti, neću, jer da sam bila pametna, retko kome dajem prilike, trebala sam onomad da ti kažem distanciraj se od mene i da ti se više ne obraćam, sve bi bilo mnogo jednostavnije. Smatram i dalje da si dobar čovek, da si vrlo interesantan lik, sva ona moja sprdnja, vrlo dobro znaš da je oko te priče umetnik, pesme, pičke materne, realno ja te nikad ne bi zvala, mi pevaš nešto privatno, zato što te tvoje bar pesme nisu nešto što mene zanima, ali smatram da si dobar čovek, smatram da si, da si normalan, što je ozbiljna stvar kad ti neko kaže u današnje vreme. Negde znam da si vrlo porodičan, znam da si prošao teške životne situacije, ali moram te podsjetim da nisi jedini. Iskreno ti kažem, svako nosi svoj krst, kako kažu, dati Bog onoliko koliko možeš da poneseš iz nekih nama neznanih razloga. Imam jako lepo mišljenje o tebi, to se neće promeniti, nema nikakvog razloga. To što ti smatraš da mene negde nisi uvredio, kako ljudi kažu, ti verbalno nikog nisi uvredio, mene si ozbiljno uvredio. Ljudski. Eto, to je sve što imam da kažem. Naravno, šaljem tebe u izolaciju. Još jednom bi te zamolao ovom prilikom da držiš distancu od mene, sad pa za veki vekova. Naravno, ostavljam Žanu. Uf, izvoli, Samire. Ovako, kad slušam Milenu, upravo je za sve ovo što kaže. Ja sam stvarno donio odluku i ostaću da ostavim toj odluku da kažem da se izborim sa svojim osjećanjima vezane za nju. I jesam pravio mnoge gluposti, ni ja nisam očekivao da mi se ovakve stvari mogu desiti u životu, i to sam rekao nedavno, da ništa od ovoga ne bi bilo da se upravo ona ovakva kakva jeste nije ovdje pojavila. Uglavnom, negdje sam, da kažem, i prije svega doveo i nju, što, kako i ona kaže, u mnoge ružne situacije. Negdje sam svjestan, da kažem, težina njenog učešća ovdje od samog starta, tog nekog pritiska koji je vršen na nju, težina njene priče, kasnije da kažem, neke provokatore koje je imala za vratom. Sad u poslednje vrijeme je ovo nešto što smo čuli hipotetički, to su sve neke teške stvari, negdje u razgovoru sa njom, ona je kroz život također doživjela teške stvari, izdaje, sa čim se ona, evo vidimo i ovdje, iako je sigurno, nije lako, ono, dostojanstveno i muški boriti. Negdje sam i skompromitovao sebe, da kažem, po prvi put u životu narušio svoje dostojanstvo i samopoštovanje. Ja sam neko kome je do ovih ovdje situacija riječ stvarno bila jaka kao zemlja, počevši od nekih sitnica, recimo sad ako se dogovorimo u grade i izađemo, ono čudo mora da se desi da ja tu sitnicu, da kažem, ne ispoštujem, a ne neke krupne stvari. Jednostavno sam došao u tu situaciju ovdje, malo po malo, da nisam mogao se kontrolišen, je negdje ono kad vlada razum, ja kažem neću više da to potenciram, neka prođe vrijeme pa ćemo vidjeti kad izađem što će biti. Međutim, vremenom su moje emocije prema Mileni rasle i stvarno u pojedinim situacijama nisam mogao da se kompromitujem, da se iskontrolišem. Ima pravo da smatra ovo što je rekao u poslednje, da isto igra na reality, jer stvarno da nikoga nisam uvrijedio, nisam ni nju ovako lično, ali sam je povrijedio i razočarao sa svojim postupcima. Kažem, nisam imao uopšte zlu namjeru, jer inače čovjek sam koji negdje kroz život ide sa dobrom namjerom, pogotovo prema njoj koja mi je draga, negdje sam vođen emocijama, napravio ružne stvari prema njoj. Nisam joj
nikad ne bi ispoštovanje prema njoj, ispoštovanje prema svojim emocijama, prema njoj, niti imam nešto ružno da kažem, sve nekako, ništa nisam uzeo za zlo i razumijem, ono kad me je polila kafom i sve, kako se ona osjećala u tom trenutku i negdje meni bude teško što je sve ovako ispalo, jer to je stvarno bilo potencijal i žao mi je što nije drugačije. Trebao sam da budem pametniji, zabrljao sam i to više puta u pravu je, nekoliko puta mi je prelazila preko nekih stvari gdje sam ono, gdje se nisam, da kažem, pitao sa razumom i pravio sam stvarno gluposti. Nisam ju uzeo za zlo ni ovo što je rekla za djecu. Ja sam negdje u početku ispoštovanja prema njenoj djeci, prema njenoj situaciji sam kontrolisao neke stvari. Kasnije, poslije kad je to krenuo, kažem, nisam umio da iskontrolišem. Na trenutke, ono, kad tek vidim, kao i u ovoj poslednjoj situaciji kad sam ušao u radio, tek kad se slegne prašina, šta sam u stvari napravio, kajem se, volio bi sad da vratim vrijeme, ono, od prvog dana, mnogo bi sve drugačije odradio. Kažem, što se tiče djece, ovo što mi je rekla, zna da nije imala lošu namjeru. Ja sam neko koje do svoje 29. da kažem godine imao lagodan život. Tu negdje život mi je, da kažem, obudario tako da čitavog života se neću moći oporaviti. Pričao sam ovdje da imam dvoje djece sa posebnim potrebama, kojim je autizam, to stvarno teške situacije sam prošao i zbog toga, ovo sad ne pominjam da bi ne volim patetiku, nego hoću da kažem, zbog svih tih, to je mene promijenilo dosta i zbog svih tih situacija koje sam prošao u životu vezano za djecu, negdje ono, zbog toga se ja mnogo puta ovdje ni ne uključim u neke stvari, zato jer mi je ono, smiješno mi bude oko čega se ljudi svađaju, prepiraju i tako dalje. I ja negdje gledam da izvlačim pozitivno iz života kad god mogu, jer samo ja znam koliko mi je teško i u stvari kakvu situaciju imam kući. I zbog toga često ono ni ne reagujem, ni ne uključujem se i ostalo. Što se tiče Milene, kažem, ništa ja ne zamjeram. Žao mi je što je ovako ispalo kako jeste. Ja ću ostati dosledan tome da ću da se ja distanciram, da ja neću ovdje praviti problem. Ona će za mene biti ovdje kao da ne postoji, trudit ću se i iščupat ću se iz toga. Žao mi je također što se nećemo družiti ni vani, jer smatram i pored ovoga što ja imam takve emocije kakve imam prema njoj, da stvarno smo bili nekako kompatibilni, da smo se razumijeli, da lijepo smo se družili, a u ovakvom prostoru, pod ovakvim okolnostima, a napolje bi to bilo mnogo bolje i žao mi je što se vani nismo upoznali. I dalje imam jako lijepo mišljenje o njoj, sve ovo ostaje, smatram da je jedna jaka žena, da je inteligentna, lijepa, harizmatična, zanimljiva, sa stilom, da je žena koja šta god radi onako puno srce i ima sile u svemu. Draga mi je, opet kažem, ona je neko gdje stvarno toliko se mi je zavolio na neki način da sam stvarno evo i sad dok ovo pričam, ono, neko je koga bi ja, s kim vidim, da kažem, s kim bi proveo budućnost, ono, u životu i zamišljala sam te neke lijepe stvari, druženje, putovanje i ostalo, ali jedno su želje, drugo mogućnosti. To je to otprilike. Hvala ti, Samire. Čuli smo Mileninu nominaciju i Samira, izvoli, Janjuš. Prva rečenica kada sam rekao za Samira, mislim da nisi normalan, ne znam da li je neko čuo tu rečenicu kada sam krenuo njega da komentarišem, je ta bila... Čekajte, bre. Je bila ta rečenica vezano za Milenu. Ja mislim iskreno
sada, kada sam ovo sve slušao i Milenu i njega, da je ovo jedna velika greška od Samira sada što radi. Jer on zapravo ne treba da se izvinjava Mileni. Zato što neko, ako iskreno osjeća nešto, osjeća prema nekome nešto, nema tu izvinjenja. Ne mogu emocije se kontrolisati ili ti neko ako nekoga zavoliš. Nisam se ni izvinio, samo vam je žao. A tako treba i Milana, mislim, da kapira. Jako je teško reći, nema veze što mi imamo i veliku djecu i da smo zreli i da treba da kontrolišemo emocije. Ne mogu napolju emocije da se kontrolišu ako ih ima iskrenih. Ako je njegove se iskrene, ako je njegova iskrena ova priča, sva što se tiče Milene, ne treba da se ljuti ni jedno ni drugo, pogotovo ni Milena, na njega. Zato što je nemoguće ti nekome kontrolisati svoje emocije i ti, da ti neko kaže da se druži sa tobom, a da ne misliš da ima emocije. Jel' tako? Jako je i to nezahvalno. Družiti se sa nekim, a osjećati nešto prema nekome, a i ne reći. Dobro, jeste delikatna situacija. Znaš, njihova. Pritom. Ali on se, koliko sam ja shvatila, izvinio za to što je doveo u tu situaciju. Sada sam to hteo da kažem. Da samo ne treba da se ljuti. A pritom je čovjek i sve razumije. Ja razumijem šta ti kažem. Apsolutno. Pritom je sve razumije. Samo on treba za sebe da zadrži. Žao mi je, razumijem te, ali to je jače od mene. Da. Što on opet i kaže, ja, ako umete da ga slušate. Ništa nisam rekao, ni da je jedno i drugo. Samo jednostavno je tako. Možeš da me uvrijediš, možeš da me ne uvrijediš, ali ja tako osjećam. Ok, hvala Janjuše. Samo sve što je da kažem. Izvoli sam. Ja sam negdje, kad je bilo ovo na Elitoviziji, stvarno bio ubijeđen da više neću napraviti nikakav ispad i problem da ćemo se družiti lijepo. Zna. Da se desilo to što se desilo. Sad kad je Milena meni sve rekla, način na koji je rekla i ja njoj, ja sam sad ubijeđen ono što kažem, da sam negdje prvi put ovdje pogazio svoju riječ u životu. Ja sam ubijeđen da bi to bilo mnogo drugačije i ovdje i vani, i da sad stvarno negdje ono kad se izmaknem iz čitave situacije da bi mogao da kontrolišem situaciju, ali jednostavno tako je, vidjet ćemo šta će biti. Naravno. Ajde, čujemo Maju Marinković. Majo, dobroveče. Dobroveče, Ivana. Dobroveče gledalcima. Tako imamo Leo Maki.